Dobar dan i dobrodošli ili dobro jutro. Mi ranoranici često grešimo profesore pa kažemo u 28 dobar dan. Dobro jutro ipak. Kako ste vi? Dobro jutro, hvala na pozivu, izuzetno dobro. I dobre su nam nekako i vesti poslednjih dana koje nam dolaze. Evo, imali smo par slučajeva u Nišu, onda bez jednog slučaja registrovanog korone, juče je bilo 6. Uglavnom, to su situacije bez ikakvih simptoma, dakle, sve ide onako kako treba da ide. Jeste, najčešći broj slučaja to su pacijenti bez simptoma ili samo su pozitivni ili sa najlakšom mogućom kliničkom slikom i zaista ogromno mi je zadovoljstvo da se ovo polako privodi kraju. Sve ovo kroz što smo prošli bilo je zaista izuzetno ozbiljno i teško. Nažalost, izgubljeno je dosta ljudskih života. Ja tu nikad ne želim da govorim o procentima jer jedan ljudski život za porodicu je 100% gubitak, ali mislim da smo, kao kad govorimo o gradu, učinili sve ono što je bilo u ingerenciji Gradskog štaba za vanredne situacije i istovremeno da je zdravstveni sistem, počeoši od primarnog zdravstva, pa sa tercijarnim zdravstvom na kraju, odradio maksimalno dobro posao i zahvaljujući ogromnom trudu i angažovanju, broj umrlih je ovakav kakav jeste, znači daleko manje od onoga kakav je bio, da nismo reagovali na adekvatan način. I situacija je bila statistički mnogo, mnogo povoljnija da nije bilo incidenta u staračkom domu, da je koliko 53. Nažalost, 52. čini mi se da je ukupno preminulo, a od tog broja 43. je bilo istovremeno i pozitivno, COVID pozitivno. Nažalost, to su ljudi koji su starijeg životnog, većina je starijeg životnog doba. Tu postoji komorbiditeti, ali je činjenica da su imali infekciju COVID-19. Nažalost, možda bi poživili još koju godinu. Sigurno. Jesu imali hronične bolesti i teško. Sigurno naravno, bi poživili još koju godinu. Naravno. U toku je istražni postupak protiv direktora i još, ja mislim, INN lica za koje se smatra da nisu se pridržavali svih propisa koje je propisalo Ministarstvo za rad i socijalnu politiku. Ja želim da istaknem da Gradski štab za vanredne situacije nema apsolutno nikakvih ingerencija vezano za ustanove tog tipa. One su pod isključivim patronatom, ingerencijom Ministarstva za rad i socijalnu politiku, koje je blagovremeno, zaista blagovremeno, dalo veoma precizna uputstva o načinu ponašanja u tim ustanovama. I dobro, sad ćemo da govorimo malo o Nišu, pa o situaciji se malo osvrnemo unazad. Ja bih više volio da govorim, da ohrabrimo ljude koji sada imaju jako veliki pritisak, imaju strah od izlaska među ljude. Ali da se osvrnemo na štab za vanredne situacije. Prvi smo u Srbiji reagovali u tri situacije o zabrani rada. Prvo o merama u kafićima, kafanama, restoranama, kasnije zabrana rada. Gradski saobraćaj prvi je ukinut. Dakle, išli smo po odlukama ispred Republičkog štaba za vanredne situacije. Pre Republičkog štaba i pre štabova u svim većim gradovima. Mi smo čak hteli i 15. marta, kada je doneta odluka o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije, da obustavimo odmah, iste večer da donesemo odluku, da se obustavi rad kafića i ugostiteljskih objekata. Međutim, prevladalo je mišljenje da je to u tom trenutku prerano, nisu bile jasne neke zakonske regulative, pa da bi se izbjegle neke tužbe. Dan ili dva smo možda kasnili sa tom odlukom i to je jedino što ja ovako sebi kao članu štaba zameram, što to nismo presekli i uradili prve večeri kad smo to hteli. Zaista se radilo maksimalno posvećeno i formiran je jedan stručno operativni tim u okviru tog štaba koga smo činili mi lekari. Profesor Branislav Tijodorović, epidemiolog, profesor Miodrag Stojanović, direktor Instituta za javno zdravlje i ja. Znači, ja sam radio do mog odlaska u penziju kao infektolog, to je nešto što je meni blisko. Vodio sam kao član gradskog veća u tri mandata, bio sam zamenik komandanta Gradskog štaba za vanredne situacije i najčešće sam ja i vodio praktično sav taj štab, znamo kroz šta smo prošli. Sa nama su bili gospodin gradonačelnik kao komandant gradskog štaba i njegov zamenik, gospodin Darko Bulatović, njegov zamenik, gospodin Miloš Bančuš. Da, ovo vreme za nama jeste dobro da se analizira. Hvala Bogu, zdravstveni sistem, o tome Lončar juče pričao,
pokazao se kao stabilan sa svim onim zdravim temeljima nastalim u onom pređašnjem sistemu. Tako. To se pokazalo u čitavu istočnoj Evropi i zemljama bivše Jugoslavije. Međutim, ajde kažemo, uočene su i slabosti koje će se, nadam se, vrlo brzo rešavati. Dobra je stvar da su mladi ljudi došli do posla. Najbitnije to. To je sjajna stvar. Sada bi bilo najbitnije da se oni zadrže. Da se zadrže. Ja upravo moram da kažem, nažalost, u sve pohvale za ovo što je učinjeno zadnjih godina, što je primljen veći broj mladih ljudi, što su napravljeni novi objekti. Jer šta bismo mi radili da nismo imali novi klinički centar? Znači, mi bi imali kolaps. Mi bi imali kolaps sistema, jer nama kliničkom centru u Nišu gravitira negdje oko 2,5 miliona stanovnika. Onda možete misliti, s olikim prilivom, ako vam samo kažem da je kroz privremene bolnice prošlo 1697 osoba. I ste imali strah u jednom trenutku kada se desio tamo 17. aprila starački dom, kada smo posle saznali da u jednom trenutku u celom kliničkom centru bilo postelja, samo 70 kreveta bilo slobodno, a čitav jug Srbije pritiska na Niš. Jeste imali strah nisam u tom trenutku? Moram da kažem da nisam imao strah, jer sam, kažem, navikao, jer sam radio na klinici za infektivne bolesti koja ima manji broj postelja, negde oko 49, i navikao sam da funkcionišem u takvim, i mi svi koji smo radili na toj klinici, moje kolege, sestre, osoblje, navikli smo da radimo tako, da se snalazimo, da se snađemo tako u svakoj situaciji. Imao sam puno poverenja u zdravstveni sistem, jer mi smo imali mogućnost da jedan od objekata u Radonu, znači mi smo iz Elengore prebacili, pošto se povećavao broj pacijenata, prebacili smo u Radon, znači mi smo iz Elengoru pripremili sa ciljem da ona bude praktično backup bolnica za klinički centar, za tercijerni nivo zdravstvene zaštite, jer Institut za lečenje kardiovaskularnih i reumatskih oboljenja u Niškoj Banji je u sistemu zdravstva i on je u potpunosti spreman da odgovori svim tim zadacima. Ima i operacijan sala, znači ima kiseonika, ima mogućnosti za respiratornu podršku pacijenata i imali smo, znači, mi gore još spremnih postelja i jedan od razloga prebacivanja jeste i da pripremamo Zelengoru kao rezervnu bolnicu za klinički centar. Tako da nisam imao strah, iako moram da kažem da onaj večer kada je donošena odluka da se svi ovi koji su COVID pozitivni u gerontološkom centru, a bilo ih je, Boga mi, negdje oko 140 i nešto, 140, pa koji su u toku te noći prebačeni, eto, to dobro govori, to govori kako je dobro bio organizovan sistem. Svi su bili angažovani i hitna pomoć je tu odradila fantastičan posao. I da ne zaborim sad, pa odmah spomenem, Dom zdravlja se pokazao kao izuzetno dobro organizovan. Odlično su odradili kompletan posao. To isto važi za hitnu medicinsku pomoć. Ništa ne bi mogli da radimo bez Instituta za javno zdravlje, gdje su vršena testiranja, uključio se sa svim svojim kapacitetom veterinarski institut. Tako je, to sam trebalo. Fantastično su odradili. Znate, uvijek kad je pritrebalo, koliko je trebalo, oni su toliko testova uradili. Zatim dezinfekciju su radili Institut za javno zdravlje i Veterinarski institut, za koji moram da kažem da je najveći deo posla uradio potpuno besplatno, donirao gradu. I ogroman broj testova na nivou. Meni Miloš pričao na procentualno koliko to iznosi u Srbiji. Radeći dezinfekciju zamagljivanjem. Zatim, ljudi koji nisu navikli... Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika. Hoću sad to da kažem. Oni koji nisu navikli da rade, koji rade u ambulantama, u privatnom zdravstvu, studentska poliklinika, Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika, znači medicina rada. Zatim smo imali u Niškoj Banji. Oni se nisu susretali sa takvim tipom pacijenata. Odlično su odradili svoj posao. Moram da kažem da su Rusi rekli da je, što se tiče organizacije posla, gore bilo najbolje organizovano. Lekari, sestre, ja jesam infektolog i bit ću možda malo subjektivan, ali dan danas, jutro se u kliničkom centru nalazi 48 COVID pozitivnih pacijenata. Najveći deo njih je na klinici i dalje za infektivne bolesti. Oni će još imati zaista, a malo ih je.
Ali prostore, iz čitave ove priče... Malo je lekara. Izvinjam se samo... Izvinite, počeo sam pa sam malo skrenuo. Primani su sad lekari. U zadnje vreme je primano. Da. Ali u jednom vremenskom intervalu nije priman ni jedan lekar. Ja sam kao direktor klinike na svaka 3 meseca pisao upravi kliničkog centra moleći da se odobri zapošljenje određenog broja lekara imajući u vidu starosnu strukturu lekara. Znate, nije dovoljno primiti sada mladog lekara na kliniku znači bilo gde i pustiti ga da radi. Verujte mi, od trenutka kad uđe lekar, govorit ću o infektologiji. O tome mogu da pričam. Ceo život sam pravio tamo i bio profesor i edukovao generacije, polagali i studenti, i specijalizanti, i bukvalno iz cijele jugoistočne Srbije. 10 godina treba. 10 godina. Ako uđe danas, pa ga imate za 10 godina. I sva je sreća što je, kažem, zdravstveni sistem bio dobro organizovan, pa su došli u ispomoć lekari. Govorimo o infektologiji. Došli su u ispomoć lekari iz regiona, iz cijele jugoistočne Srbije. To su svi naši bivši studenti koje mi svi odlično poznajemo i oni su pomogli da se, znate, posao iznese. I jedan veliki sistem, ne smijem nikako da zaborim, to je vojska. Da nije bilo vojske, njihove pomoći da veoma brzo opremimo halu, čajer, zatim 2 škole koje na svu sreću nismo koristili, da opremimo gore hotel Nice i pomogli su u opremanju i studentskog doma paviljon 3, znači pored medicinskog fakulteta, doma učenika srednjih škola i kada se sređivo i Zelengor i radilo ono što je trebalo nešto se uradi, sve su pomagali, sve su radili. To je bilo nevjerovatno. U jednom trenutku u hali Čajir je bilo 100 vojnika. I znate koliko starešna? Radilo se od jutra do sutra. I brzo se to uradilo. Brzo, zaista, fantastično. Ništa ne bismo mogli, verujte, da uradimo tako brzo i efikasno da nije bilo pomoći komande kopnene vojske. I evo ja im se u moje ime, u ime gradskog štaba, u ime svih Nišlija, u stvari u ime svih ljudi iz jugoistočne Srbije kojima je pružena pomoć, neizmjerno zahvaljujem. Pokazala se ona naša dobra osobina, dobra organizovanost u trenucima kada ne ide sve po planu. Znamo i umemo da u hodu rešavamo probleme i od kvasca preko alkohola i nadalje, pa i u Nišu snalazimo se. Jednu stvar sam teo da kažem. Najava je iz Ministarstva zdravlja i od samog predsjednika da će u buduće i tretman nekih zdravstvenih institucija kao što je Institut za javno zdravlje biti drugačiji, da neće zavisiti od tržišta, da neće biti na tržištu, već je kao referentna... To je potpuno logično. Druga stvar, da ćete upravo vi, infektiolozi, virusolozi i epidemiolozi, imati bolji status u čitavoj priči, jer se pokazalo da bez te 3 struke nema borbe, prave borbe protiv zaraze. Da mi ne zamere kolege drugih struka, nekako infektologija uvek u zapečku. A svi nas se sete kada dođu infekcije. A svake godine ih imamo. Ako ništa drugo, svake godine imamo povećan broj obolelih od gripa. Ako ništa drugo, onda dođe leto, pa su to crevne infekcije, različite vrste trovanja, pa ujedi zmija, pa ujedi krpelja. Sve to ide na infektologiju, sva zapalenja. Znači, sve to ide na infektologiju. I onda vrlo kratko se infektologija nađe u žiži interesovanja. Čim se završi, svi zaborave i, kažem, opet nije bilo prijema, nažalost, lekara i sada je primljeno nešto lekara, ali je potrebno vreme da se oni edukuju, da na jedan adekvatan način mogu da pruže. Ali evo, kažem, Bogu hvala. Imalo je se razumevanja i nadam se da će se sa tom praksom nastaviti. I da, morat će da nekako da se stimuliše. Imamo slučaj Lugana, gde kažu Luganu, centar plastične hirurgije, epidemiologa nigde u toj regiji i u Luganu i u toj Lombardiji i u Milanu. Tako i ovde. U nekoj drugoj specijalnosti može dodatno da se prihoduje, ali čovek koji se bavi, koji je infektolog, epidemiolog, on radi tu gde radi, u toj referentnoj državnoj instituciji i sa strane teško da će, ko bi ga angažao. Pa nemate ni jednog infektologa koji radi privatno. Privatno, to sam te da kažem. Znači, tako da i taj
moment mora da se uzme u obzir. Niko ne radi, niti jedan epidemiolog radi privatno, a zaista obavljaju jedan izuzetno ozbiljan zadatak. Da. Profesore, da se vratimo na ovo sadašnje, vratit ćemo se naravno i unazad i bit će dana još za komentarisanje čitave ove priče. Konstatovali smo se prvi doneli mere, vreme da se polako sve mere ukinu. Ja i očekujem možda danas da će skoro većina mera biti ukinuta. Hajmo da ohrabrimo ljude, a znam takve koji i dalje učinilo je ovo vreme svoje, strahuju da izađu iz stanova. Na ulici su bojažljivi, nisu sigurni. Ostavilo je ovo neke psihičke posljedice, naročito naše starije pacijente. Ajmo da ih ohrabrimo. Ljudi, prošla je korona, slobodno se krećite. Korona još nije prošla, još je imamo, ali je mogućnost zaražavanja daleko, daleko manja. Brojke koje imamo, evo, koje se registruju, mi smo imali čak jednog dana nulu. Znači, prekjuče je bilo valjda. Ni jedan jedini registrovani novi slučaj korone, mogućnost zaražavanja je daleko, daleko manja, kako se kaže, oslabila i aktivnost virusa. Javljaju se najlakši ili asimptomatski klinički, bez kliničke simptomatologije, nema ili nemaju nikakvih simptoma zaraženi i nema apsolutno nikakvog razloga za strah. Masku trebamo da nosimo ako uđemo u, recimo, u drugstore, apoteku, neku prodavnicu gdje se na jednom užem prostoru, zatvorenom prostoru, nalazi veći broj ljudi. Nema potrebe da se nosi maska na ulici, nema maska, potrebe da se nosi, vidim ljudi voze, idu da se rekreiraju. Voze bicikl i stave masku. I stavili masku. Vidim čovjek sedi samo u automobilu, stavio masku. Imam priliku tako, izađem, šetam se, stanjem tamo kod tržnog centra zona 1 i onda nailaze ljudi i kad idete pored njega, on vidim bukvalno beži od vas. Užasno, ružno to izgleda, sklanjanje. U redu. Bukvalno beži, nema razloga. Znači, maska samo u ovakvim situacijama, što češće pranje ruku, boravak na svežem vazduhu, šetnja, Bog dao pijaca puna zeleniša, puno vitamina, znači salatice i ovo unosimo, ja sam uvijek za to da se unosi prirodnim putem, vitamini, provetravanje prostorija i to je to. Dakle, slobodno da šetamo, bez maske, ta distanca. Što više da se šetamo. Što više se šetamo. Što više da se šetamo. Dalje, ne treba izađi šetnju i staviš masku i na svaku. Ok, ako... Za početak možemo u prodavnicu kada uđemo, ako nam to nešto znači, ali ne. Bojim se da to u nekim situacijama postaje paranoja. Pa sigurno se da postaje paranoja i ja mislim da psihijatri će zaista sada imati više posla. Čitamo različite izveštaje da je došlo do porasta porodičnog nasilja, razvodi. Ljudi nisu mogli da se snađu. To je neobičajno da vi budete zatvoreni, da imate onaj 24-časovni policijski čas koji traje i nekoliko dana, da ne možete izaći. A to se posebno odnosi na osobe starije 65 godina koje nisu mogle da izlaze uopšte. A tu je i logičan strah od bolesti, strah od smrti, što je svojstveno čoveku. I ja znam da se jedan veći broj ljudi sada javlja psihijatru kao, eto tako, radi psihijatrijske pomoći ili bolje rečeno psihopodrške. Psihopodrške i moramo svi da shvatimo da je to nešto što je potpuno normalno. Ljudi nekako imaju i dalje tako osjećaj sramote, kaže, ide kod psihijatra. A što? Ne bi trebalo uzeti? To samo može da nam unapredi kvalitet života i nema nikakvog razloga. Znači, ako neko ima problem, neka se javi. Ja sad je postalo modernije prostore. Znate kako više, pošto grubo to zvuči, idem kod psihijatra, to se ređe koristi, sada kaže idem kod porodičnog ili psihoterapeuta. Idem na seansu, idem na razgovore i neka to bude tako, neka to bude terapeutska, neka to bude seansa, neka to bude drugačije. Jer stvarno... Znam ljude koji ne žele da idu kod psihijatra, ali na seansu i kod psihoterapeuta i tekako žele da idu.
To apsolutno je nebitno gde ide, ali bitno da odu. Ma znam, ali hoće se kaže, to je sad kao u Nišu, ali bilo kako bilo, dobro je. Dobro je, dobro je. Ti ljudi znaju svoj posao, znaju da opuste čoveka, da ga ohrabre, osnaže. Da se poboljša kvalitet života. Znate, najbitnije se poboljša kvalitet života. Ja znam kad sa mojim prijateljima koji su neuropsihijatri, psihijatri, i stoji, aha, i šta dalje? Stani me, brate, jel ti sa mnom? Ali deluju nekako relaksirajući, opuštajući. Polako, ima vremena. Znate šta nije dobro? Popit ćemo kafu. Čim sednete sa njima, a on počne da vas analizira. Da, gleda. I ovako gleda i kaže, molim, i šta? I šta i stane ovako na prvi facu? I šta? Stani me, brate, sam ja kod tebe na ovo, da zauzem položaj. Jako je dobro, hoću da kažem, relaksiraju ovako običnom društvu i prijateljsku, a da hoće odmah analizu, psihoanaliza. Tako. Dobro, profesore. Imamo drugo važno pitanje zbog koga želim da, ovo smo znači elaborirali i nadam se ohrabrili ljude. Trebamo da, stvarno, tako je. Imam situaciju, nema nikakvog razloga da ne izlazim. Imam situaciju u komšiluku i u okruženju i gledam sliku koja me nimalo ne raduje. I zaista sam želeo i javno ovako da ispričam, izađimo ljudi u šetnju. Evo da ih pozovemo, nas dvojica zajedno, da se izađe, da se prošeta. Nema razloga, nema nikakvog razloga za bilo kakav strah. Epidemija još zaista nije završena zvanično. Postoji procedura da se odjavi, u Srbiji mora biti 28 dana bez jednog novoregistrovanog slučaja, ali mi već možemo reći da se epidemija bukvalno završila. Znači, još ima virusa, ali sama epidemija se bukvalno završila. To sada samo pojedinačni slučajevi. Da. E, druga stvar je letovanje i more. Mi nemamo nikakvu dilemu, profesore. Kad je reč o Srbiji, majka Srbije, prirodne lepote, to smo radili svih ovih godina, promovisali nas dvojica ovde, uvek Niš i okolinu, vikende svih ovih godina, južnu Srbiju, istočnu. Dakle, Srbija je tu. Ja volim i da pecam, pa tako da sam išao po jezerima, rekama. Tako je. Ona je lepa. Zaista, ali što se tiče mora, ja sam pre izvesnog vremena gostovao u jednoj televizijskoj emisiji, sada mi ne zamere ovi zagovornici da se ne ide van zemlje. Ja kažem, ako osjećate potrebu, ako želite, idite. Bravo. Zaista. Evo, ja sam rekao da ćemo moja supruga i ja da idemo, čekamo da se otvori ovaj... Makedonija. Možemo i preko Bugarske, za Grčku. Preko Bugarske može, već sada, Makedonija je dan, dva, to je pitanje. Nadam se, imali su povećanje broja novoregistrovanih slučajeva i treba zaista uživati, sprovoditi isto ovo mere koje se sprovode ovde. Neće biti aktivnosti virusa, ja sam duboko uveren u julu mesecu i u augustu visoke temperature, određen veći procenat vlažnosti, ta vlaga utiče na to da virusne čestice koje se nalaze u vidu aerosola brže padaju na zemlju. Sve zemlje sprovode određene mere da se napravi ta fizička distanca. Kažu da nije dobar termin socijalna distanca. I meni stvarno zvuči malo udaljavati se socijalna distanca. Da. Znači, ali fizička ta distanca. I ukoliko neko želi, moja preporuka i savjet je idite slobodno, uživajte u čarima leta i prepustite se suncu, moru i more, uživajte. More, da se ne lažemo, profesore, more. Zaista. To je odgovor koji sam želeo da čujem od vas. Slušali smo i druge stručnjake i priča su o tome. Međutim, i ovako i onako i najopasnije su internet, vesti sa društvenih mreža, glasine, poluglasine i džaba mi pričamo ako neko tamo paušalno kaže, ali opasno je. Opasno je, može putem vode, bilo je i takve gluposti na društvenim mrežama, da u vodi možda se prenosi virus. Molim, lepo, na plus 35, kada je temperatura vode... Bilo je, znate što, ovome virusu se mnogo ne zna. I predstavnog vremena nešto me pitaju, novinari, da li će biti na jesen drugog talasa? Ja kažem, sad će da, što neki znaju da koriste, kaže, ti si u pravu, a i ti ne grešiš. A imaju suprotna mišljenja. Da. Znači, ako ja kažem nema drugog talasa, neko drugi, kaže, neki drugi stručnjak kaže bit će drugog talasa, ko od nas možda dokaže da je on u pravu, da ovaj drugi nije? Pa ne znamo još o ovom virusu mnogo stvari.
Mnogo stvari ne znam. Vratit ćemo se malo pre na virus, samo oko mora da elaboriramo. Dakle, preporuka je, ako već imate uplaćen aranžman, nema razloga za razmišljanje. Nema, juli mesec. Makedonci, prema posljednjim informacijama, trebalo bi do 15. Dakle, 20 dana pre 15. da otvore granice. I sa njima smo u dobrim odnosima. Grci su se pokazali, prostore, kao prijatelji. Neverovatno. I prvi što smo bili na spisku, onom 6 država, pa kasnije na proširenom spisku, pa mi nešto kažemo, a šta ako se razbolimo, osiguranje naše kuće, osiguravajuće neće COVID, Grci kažu, ne brinite ljudi, besplatno, smeštamo vas, a ako se razbolite od COVID-a, besplatno, smeštaj, lečenje, karantin, sve to. Grci su nam zaista veliki prijatelji. Grci su nam veliki prijatelji. Ovde ima i ekonomskih razloga, to je činjenica, ali oni su nam veliki prijatelji. Sticajem okolnosti, službeno sam bio za vreme NATO bombardovanja na Kipru. Oni su isto, da se ne urede, oni su isto kao Grci, kao jedan narod. I bio sam i u Solunu. Ono je neverovatno. Znači, nekoliko desetina hiljada. Nemojte sad da me držite za reč. Ja mislim da je bilo u Solunu, čini mi se da je 100.000 ljudi protestovalo protiv NATO bombardovanja. U Atini je protestao protiv NATO bombardovanja. Na Kipru je preko 10.000 ljudi bilo u protestnom maršu u znak podrške. Tako da je to narod koji nam je zaista iskreni prijatelj. I ja sad ću još nešto kažem, što možda u prvi mah, sudeći po zvaničnoj politici, nije baš tako. I u Skoplju je bilo demonstraciju u kojima je učestvovalo više desetina hiljada Makedonaca. Problem je što makedonska vlast ima tu omču oko vrata i što participira u toj vlasti i što mora zarad mira u kući da donosi odluke koje su štetne za, vrlo često, za međudržavne odnose Srbije i Makedonije. Ali Makedonci jesu prijateljski naš narod, ali su zamka. Jednostavno, nemaju gde. Mi imamo sada izuzetno kao država, sad ne pričamo o tome, izuzetno dobre odnose sa Bugarskom, pa da ne pričamo o Mađarskoj, ja kažu da nikad nisu bili bolji ti odnosi, ta međusobna podrška, pomoć. I oni su otvorili granicu za nas veoma brzo. Rumuni takođe odlično. Ali ono što je, pa naravno, sada ne govorimo, ima zaista puno prijateljskih zemalja, ali ono što je najbitnije, ako govorimo o moru, znači neka izaberu gde žele da idu, da ne ispadne da nas dvojica samo forsiramo Grčku. Pa dobro, računamo da zbog Nišlije uglavnom i Južnjaci idemo dole. Bugarska ili Grčka, u najvećem broju slučajeva to je Grčka. Ali da bude naša poruka, moja znači poruka je, idite slobodno i uživajte. E, to je to. Pa i u Crnu Goru. Ja koristim svakog jutra jer me strašno deprimiraju ove loše vesti o odnosima Srbije i Crne Gore. I svakog jutra trudimo se neku pozitivnu poruku pošaljemo i o tim odnosima. Politika je politika. Neće ni Milova da gori. Pa ničija nije gorela. Ničija nije gorela. Mnogo je štete naneto u odnosima pre svega. To je bratski narod. Tako je. Istorija Srba i Crnogoraca, to je doživljavano bukvalno, kaže, ja sam srpski Crnogorac. Da. Meni su, stvarno tako gledam, dragi ti ljudi, pa vrlo često se komentariše i ona država. Ako je iko imao prava, ako ćemo i tom logikom, na državnost posle raspada SFRJ, imali su Crnogorci, su uneli državnost u tu državu, ako ćemo i tako. Jeste, to je činjenica. Dostavimo politiku. Zdravi bili, zdravi bili. Magda je krenula. Da poželimo svu sreću i da poželimo da opet živimo kao jedan bratski narod. Eto, to je... Živit ćemo, ja sam siguran. Proći će ovo ludilo i ova mržnja, to nikome nije donelo dobro. Siguran sam. To je narod koji je nama veoma blizak. Tako je. E, dobro. Otvaramo telefone za direktno telefonsko uključenje na ovu temu. I sada sledeći segment, profesore, sam virus. Ono što mnogima nije jasno, kako je to moguće da sada taj virus bude slab. Znamo kako je bio ubojit, kako se brzo prenosi u jednom trenutku, kakav je šou znao da napravi u negativnom smislu, a sada dolazi do prenošenja, ali on nema jačinu, nema ubojitost. Kako je to moguće, profesore? To se dešava kod svih virusnih infekcija. To uobičajno, znači. Kod svih epidemija. Kad imamo virus gripa, znači na početku bude najjača, kako se kaže, najjača virusna aktivnost. Zašto najjača? Pa zato što najmanji broj ljudi je bio u kontaktu sa virusom i kako se
sve veći broj ljudi zaražava, kaže se slabija aktivnost virusa. Ma slabija mogućnost prenošenja jer nema na koga da se prenese, jer su ljudi, veći broj ljudi je zaražen. Dalje, dolazi do mutacija samog virusa. Vi imate da se govori o različitim sojevima, govori se o vuhanskom tipu virusa, pa i govori se o italijanskom tipu virusa. Čak znam da se vrši istraživanje na nivou Republike Srbije, da se pokuša da se utvrdi da li je bilo prisutan jedan i drugi soj i koji je soj, čini mi se da je italijanski, bio smrtonosni. Znači, čak sam imam priliku da pročitam i nešto tako. Da u ovom virusu se mnogo malo zna. Za virus gripa znamo da je sklon veoma brzim genetskim mutacijama. Da vi svake godine morate da pravite vakcinu na osnovu onoga što je nađeno na određenoj teritoriji, koji tip virusa cirkuliše. Svake godine mi pravimo. Znači, svake godine se pravi i različit je sastav te vakcine. Ovde nismo imali, prvi put smo se susreli sa ovako teškom kliničkom slikom. Koronavirus je poznat negdje od 1961. godine i najčešće je izazivao blage respiratorne smetnje, znači gušobolju, blagi kašalj. Prođe za 3, 4, 5 dana. Ili stomačne tegobe, da kažemo zbog gledalaca, da ne koristi medicinske izraze. Znači proliv čovjek da dobije neki lagan. I tako, bez ikakve teške kliničke simptomatologije. Pa onda imamo, dva puta se po vampirju, imamo SARS, nakon toga imamo MERS. Imamo SARS gdje je optužena jedna vrsta divlje mačke cibetka u Kini, a MERS optužena kamila, da se sa kamile prenosilo sa čoveka na čoveka. I nakon toga nemamo više ni MERS-a ni SARS-a. Sad, šta će biti sa ovim virusom? Da li će nestati? Da li će biti potrebna vakcina uopšte? Da li će nestati? Intenzivno se pripremi, intenzivno, ja ne znam koliko zemalja radi. Sinoć, mislim da sam negde pročitao da su se u Nemačkoj udružili više i farmaceutskih kompanija, više gradova, da bi što brže došli do vakcine. Moramo razumeti da je jedna od najvećih biznisa u svijetu su lekovi. Da, da. Znate, jedan najveći biznis u svetu su lekovi. Pretpostavljam da mnogi oklevaju koji bi uložili sredstva u tu vakcinu, računajući da šta ako prođe, mi već uložimo novac za to. Ja sam duboko uveren da svi ulažu. Je li tako? Da svi ulažu, da je velika bitka da se što pre izađe sa vakcinom u normalnim uslovima. Znate, da se jedan novi lek ili vakcina, bilo šta, izbaci na tržište, postoji... Donosi profit veliki. Donosi ogroman profit, ali postoji procedura koja podugačko traje. Da ispitivanje. Znate, kod životinja, laboratorijsko pa ispitivanje ljudi na životinjama, pa na dobrovoljcima, onda idu klinička ispitivanja u više zemalja, više centara, pa onda da se to sumira. Sada to ide sve daleko brže. Neki su već vrši ispitivanja na dobrovoljcima. Već se vrši ispitivanje na dobrovoljcima, jer ovaj virus je naneo ogromnu, pored velikog broja ljudi koji su bili inficirani, ogromne troškove zdravstvenim sistemima, veliki broj umrlih, to je nenadoknadivo, i strahoviti gubici u privredi celog sveta. I to je razlog zašto svi trče da naprave vakcinu, zašto žure da naprave neki lek. E sad mi objasni samo nešto. Evo, kod nas i u Evropi već ispraćamo, što se kaže, poslednje trze, repovi, kako god to da nazovemo. Rusija, iz dan u dan sve veći porast umrlih. Meksiko juče 1000 umrlih, Sjedinjene države već 107-8 hiljada umrlih. Kasnije je došlo do pojave obolenja. Znači, kasnije. Kasnije je virus stigao i oni će virus morati kao i mi da prođemo ovih 2-3 meseca. I onda mora da prođe jedno 8 nedelja da se izdešavaju ove stvari koje se dešavaju. Gledajte šta se i različite zemlje su primjenjivale različite modele reagovanja. Grci su, pošto imamo zaista porodicu s kojom se družimo 30 godina, u Atini, oni su bili bukvalno u 24-časovnom karantinu.
Da, mi smo se žalili kao uskraćena su ljudska prava, imali neku aplikaciju, da smo najgori u svetu. Nije, apsolutno nije istina. Imali su neku aplikaciju preko mobilnog telefona i onda vi se javite u roku par minuta, dobijete odobrenje da izađete do prodavnice da kupite nešto, ali naravno do najbliže prodavnice. I morate da nosite telefon sa tim odobrenjem. Zna se, znači da. Ili možete da se javite da idete u apoteku, da idete da se prošetate, kratko zna se gde možete da se prošetate, da idete kod lekara, ne do Bog neki smrtni slučaj. Znači, bilo je mislim da je bilo 6 različitih, ali su oni duže od nas, imali 24 časa. Oni karantin. Imate Švedsku gdje je potpuno drugačiji sistem. Ali imamo nekoliko hiljada umrlih. Zatim imate Englesku gdje su isto htjeli drugi sistem da primene. To je imunitet, taj, kako se kaže, stada, da se pusti da se zarazi 60% stanovništva i rešili smo problem. Nemamo sigurno ni drugog talasa i šta ja znam. Ali nije do kraja. Evo, i u Belgiji gdje se krenulo sa tim nije se stiglo. Rađeni su testiranja. Nije prošlo, znači. Naravno, nije prošlo. To nije prošlo. Ovo je nešto što smo mi radili, što preporučuje struka na osnovu iskustava iz ranijih epidemija. Ne zaboravite da smo imali svinjski grip, da smo imali ptičji grip, da imamo iskustva i hoćemo li se sretati sa ovim virusom u budućnosti, pošto smo pričamo o virusu. Da, to sam teo da vas pitam. To zaista niko ne može da kaže. I ukoliko bude, ukoliko se javi, ali sada kao sezonski virus, jedan deo stanovništva je bio u kontaktu. Mi to kažemo prokuženje. Bio je u kontaktu sa pitanjem sada koliko traje imunitet. Znate, to je drugo pitanje koliko traje imunitet, da li ga ima i koliko dugo traje imunitet. Ali je sigurno, ako se pojavi, on će se pojaviti onda kada se pojavljuje i grip. To je kasna jesen, početak zime, a najveći broj obolih mi uvijek imamo tamo negde, januara, februara, mjeseca. Obično su, znači, kad imamo ove epidemije, epidemijsku pojavu gripa, kažem, mnogo nepoznanica ima. Mnogo nepoznanica. Evo sad radi se istraživanje, ispituju se antitela. 7000 porodica se, znači, koje su statističkom nekom metodom izabrane i vrši se testiranje da bi se vidjelo koliki procenat stanovništva je inficiran. Mnogi naši sugrađani idu samo inicijativno. 1200 dinara košta test. Idu i samo inicijativno rade da bi se utvrdilo da li su preležali. Znači, da možda da objasnimo našim gledaocima šta se... Znači, serološkom metodom se utvrđuje prisustvo antitela, IgM, takozvanih IgG klase. Šta znači IgM antitela? Ona znači svežu infekciju. Sveža infekcija, sveža to je to. Sveža infekcija. Ako ima IgM i IgG, to je znači u neposrednoj prošlosti da je čovjek bio inficiran, ali je već počeo da formira ta IgG antitela. A IgG antitela nam govore da je prošlo više vremena od trenutka kada je čovjek inficiran i taj čovjek apsolutno nije opasan za okolinu. Kod onih osoba kod kojih se nađe da su IgM pozitivni, da bi se potvrdilo da se radi, da su inficirani, da mogu da zaraze drugoga, radi se ta takozvana PCR metoda koja je daleko preciznija, daleko tačnija i ona ima tu negde različite su podaci od 97%, pa neki kažu čak 99% tačnost. Profesore, da ne bude ovo gostovanje bez postavljenih pitanja, to je običaj kod nas, pa imat ćemo vremena za eventualno jedno-dva pitanja. 415-0703, ukoliko želite nešto da pitate, profesore, ili da date doprinos ovoj našoj diskusiji, samo izvolite, a mi da se vratimo na nešto što je moja omiljena tema kada govorimo o ovoj pandemiji, epidemiji, posebno u Nišu. Još jednom smo pokazali koliko smo jaki, bez obzira na sve uglasice, ne možda bude sve idealno. Pokazali smo i solidarnost, i humanost. Pokazali smo i sve one... Koliko smo dobri ljudi. Koliko smo dobri ljudi i koliko smo sposobni. Napravi smo mi u neuromediku i... test za koronavirus. Tako je. To su osobine koje treba isticati. Sve to što se dešavalo. Evo, znači, to je zaista nešto što me oduševilo. Ima u Nišu dovoljno pameti. Ima ljudi koji su spremni da se uhvate u koštac sa određenim problema, da pokušaju da nađu rešenje.
da smo mi imali neomediku i da smo imali ovaj test na početku, znate li vi koliko bi mi imali manji broj obolelih? Verujem. Onda bismo mogli sve one osobe koje su imale kliničku simptomatologiju veoma brzo da testiramo, pa onda njihove kontakte, epidemiološka služba to radi, mi kažemo da pohvataju sve kontakte prvog i drugog reda, pa onda da i njih istestiramo obolelih, znači smanjili bi se... Sprečili bismo širenje automatski. Sprečili bismo širenje, bilo bi manje teških slučajeva, samim tim bi bilo manje umrlih i moje iskrene čestitke kompaniji zaista su pokazali da u Nišu ima pameti i ovaj naučno-tehnološki park će posebno biti mesto gdje će svi oni ljudi sa dobrim idejama i mali privrednici i pojedinci koji imaju ideje moći da ih realizuju u tom naučno-tehnološkom parku. A kad govorimo o tome, dajte samo da ljudima dobre volje da spomenemo i one ljude koji su pomogli, ništa mi ne znate kao ne bi mogli da uradimo, da nije bilo ljudi dobre volje. Da nije bilo ljudi dobre volje, jer nije bilo dovoljno samo ubaciti tamo krevete. Znate, trebalo je napraviti one panele da se to pregradi. Ja se izvinjam zaista, ovog trenutka mogu se setim te kompanije Niške, njihov vlasnik koji je spadao u onu rizičnu grupu s obzirom na životnu dob i neke hronične bolesti. Sa svojim radnicima je došao i bio prisutan kad se radilo u hali Čair, a unutra stotinu vojnika i nas još ne znam koliko je bilo, da bi se taj posao uradio. Kompanija IKEA je poslala dva šlepera. IKEA, dva šlepera robe. Neizmjerna zahvalnost klubu malih privrednika iz Niša, gospodinu Draganu Masternak se naljuti što svi ga znaju kao tako, gospodinu Jadnu Šekiću, koji su nam pomogli da nabavljamo dezinficijentna sredstva i to na stotine kilograma, krevete za povećan broj anestezijologa, da mogu ljudi da makar tamo pišti 30 respiratora, da mogu da se malo sklone. Znači, i policijskoj upravi koja je poslala svoje vozilo i iz Svrljiga je doveženo kompaniji Patrol iz Niša koja je šila skafander. Ne znam kako ste se nalazili. Žene šile kod kuće. Skafander je bio skuplji u Evropi od bilo čega. A mi smo u Nišu šili. Bravo. Svi su imali, znači... Ima nekoga na vezi. Potrudit ćemo se, uvek neko novo ime pomenemo. Moram još da spomenemo. E, tako. Dobro jutro, izvolite, slušamo vas. Dobro jutro, Žiko. Dobro veliki jutro. Pozdrav Hvala. Svojoj televiziji, vama svima, a posebno veliki pozdrav doktoru Rankoviću. Šta reći, a ne pohvaliti kompletan rad njihovog tima, kompletan rad lekara, svih, od čistača do direktora i tako dalje. Ali, gospodine Rankoviću, moj predlog je, kao bivši prosvetni radnik, koja je 40 generacije izvela, koja stoji iza toga da imamo fantastičnu decu, decu uspešnu, pametnu, vama, moj predlog je vama, i vi ste u vlasti, ajte posle svega toga, postoje deca koja su stručna, ne žele da se bave politikom. Zadržite ih, pozovite ih. Evo, tehnološki park, ja sam po struci inženjer, ali posle završila kao profesor. Verujte, ostaće, tvrdi vam odgovorno, centar za talente sam vodila 30 godina. Fantastičnu decu imamo, najbolju decu mi ovdje imamo. Da čujemo, profesor, vaše mišljenje. Zadržite ih, svako dobro. Hvala. Imam istu ideju i da se neko ne uvredi, ja smatram da bukvalno menjamo genetski kod nacijom puštajući najbolje studente da nam napuštaju zemlju. Genetski kod nacije, to ste dobro rekli. Država mora učiniti sve da ta deca ostanu. Mora se, kažemo, borba za natalitet. Pa bit će dece, dajte posao, dajte neku sigurnost tim mladim ljudima i ostaće ovdje. I ovo što je dobro sada, što je veći deo tih mladih ljudi primljen,
Iskreno se nadam da će najveći deo od njih imati priliku i da ostane za stalno. I zaista mi moramo i kao grad na kraju, ako ne može nešto i Republika, moramo da planiramo u budžetu neka sredstva, pa na kraju da grad finansira određeni broj ljudi koji će se zapošljavati, ako to budu najbolje diplomirani studenti sa svakog fakulteta, i da se razgovara i sa kompanijama. Znam da Philip Morris stipendira dobre studente i ne znam kako ide oko zapošljavanja, ali grad bi trebao to da radi i da grad zaposli makar jedan deo tih ljudi. E, za kraj, profesore, kad govorili smo o izolaciji vremenu korone, postoji jedna dobra stvar o kojoj se priča na društvenim mrežama. U jednom trenutku smo govorili da su dečje oči postale kockaste kao i mobilni telefoni, da ne mogu bez video igrica, bez svega, da smo i mi potpali po taj uticaj. Međutim, kad smo se našli u četiri zida, pa proveli toliko vremena, boga mi, uželili smo se i kontakta, i zagrlja, i razgovora. Jeste. I možda nam je ovo vreme pomoglo da shvatimo koje je opterećenje, koje je smaranje i koliko smo zapravo zavisnici od ovog čuda. A sve kad se konzumira, a konzumiralo se u takvim uslovima prekomerno, valjda nam je dosadilo. Kažu, ponovo smo postali željni razgovora, ispijanja kafe, da ne zvoni telefon, da ne buljimo, da ne moramo sve da slikamo. Nažalost, krizne situacije izgleda probude u nama ono najbolje, ono najljudskije. Ne želim da podsjećam ni gledaoce, ja se uvek sa tugom i sa gorčinom srećam 99. i bombardovanja. Ali smo tad postali bolji ljudi. Postali smo bliži jedni drugima, postali smo opet bolje komšije. I ovo sad, čini mi se da je u svakome od nas izolacija probudila želju da se viđamo sa drugovima, sa prijateljima, i shvatili smo koliko nam nedostaju. Tako je. I članovi porodice, prijatelji, drugari. Nije dovoljan samo taj prokleti telefon, izmišljeni virtualni prijatelji koji nikad nisu vidjeli preko tih društvenih mreža. I ono što se meni zaista dugi niz godina ne sviđa, uvijek to pričam nekako s indignacijom, to je uđete u neki kafić, za jednim stolom sede 3-4 mladića, svako drži mobilni telefon, slabo međusobno komuniciraju, šalju neke poruke. Za susednim stolom 3-4 prelepe devojke i one isto... Nema mešanja. I oni to isto... Nema mešanja. I oni to isto rade. Znaš šta, to je činjenica. Činjenica, nažalost. To je činjenica. U porodici sede, svako uzeo mobilni telefon, gleda nešto šta ima. I eto tako. Imamo još jedno uključenje, ali pre toga, sačekajte samo da ne zaboravim. Juče smo pričali o tome, a pre par dana sreo sam jednog poznanika u supermarketu koji kaže nikad veći promet tokom korona nismo napravili i nikad kompanija veći prihod nije ostvarila za ova dva meseca, a mi eto primit ćemo taj minimalac koji daje vlada Srbije. Pa smo mi juče iskoristili priliku, a pretpostavljam dobit ću i vašu podršku u jednom javnom apelu, apelu poslodavcima kompanija koje su radile i koje su zabeležile dobre poslovne rezultate tokom pandemije. Dakle, da pored tog minimalca budu humani i budu ljudi i tim radnicima koji su na prvoj liniji odbrane bili ugroženi, mislim na trgovce, da im se da barem polovina od njihove redovne plate. Ako već država daje taj minimalac, budite ljudi, budite fair, dajte malo od one plate koje su inače već zaradili. Nažalost, ima i negativni primjera gde su uzimali. Taj minimalac je pre svega namenjen kao stimulans kompanijama koje nisu ostvarivale profit i radi da ne otpuštaju radnike. Ali mi pričamo sada o kompanijama koje su radile gde je ostvaren profit, dajte pored minimalca malo, nagradite te ljude, se saglasite. Jer zaslužuju, zaista, apsolutno to podržavam. Imamo i ružnih primjera gde je država dala 30.000 minimalac, a onda ovo mu isplati i kaže da mu polovinu vrati na ruke. Kaže, ja moram da platim doprinose, poreze na tvoj minimalac, vrati mi. Ali nisi morao da platiš u normalnim okolnostima. Tako je. Da, to sam želao zaista da podelim sa vama. Ako samo mogu da završim nešto, sam samo još par kompanija iz Knjaževca su nam poklonili, kompanija SCS, mislim da je još plus dodatak, da se poslali su ceo šleper, znači stolova, stolica,
iz Niša jedna naša firma Niška 40 natkasni, 150 jastuka, pekara Branković je pripremala u više navrata obroke za osoblje koje Dragan Marijan takođe. Tako je. I da ne zaboravim studentski centar koji je pripremao hranu, stavio na uslugu svoje objekte, pomogao u njihovom opremanju, dom učenika srednjih škola. Toliko ima ljudi dobre volje koji zaslužuju da se o njima govori pozitivno, da bi mnogo nam vremena trebalo da ih sve nabrojimo. Ali evo, svima im hvala u ime svih onih kojima je pomoć bila potrebna, oni svi je pružili. Profesore, kad se sljedeći put vidimo, sjetit ćemo se nekog novog. Pa naravno. Ali svi dobiju jedno veliko srce od nas. I za kraj još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine Stojanoviću. Izvolite. Zdravkuć iz Medoševca. Drago mi je. Znate šta, gospodine Stojanoviću, samo hteo sam jednu stvar da pitam profesora, ali u vezi ovoga što ste vi rekli da bi trebalo privatnici da daju još nešto pored toga što država daje. Koji su ostvarili profit? Upravo tako. Ne ostvarili profit. Pa jeste, neki nisu ni ostvarili profit, a dali su. Da. Kompanija u kojoj, firma u kojoj moja supruga radi, a blizu je vas tamo. Znate da je moja supruga svraćala kod vas po neke knjige i tako dalje. Znači, eto, niz ulicu, od vas niz ulicu, ono Branko Rađićević, ima jedna firma tu i gde vlasnik svojim radnicima dodatno dao pare preko toga. Bravo, iskreno, bravo. Mislim, sad neću da kažem firmu, pošto ne smem zbog onog zakona, verovatno mislim zbog vas, zbog toga reklamiranja, tako. Neka, moj, slobodno mu recite, zaslužuje pohvalu taj čovek. Nek se čuje. Pa, Vokamont se zove firma. Kako? Vokamont. Eto. Pohvale. Bravo. Svaka čast. Moja supruga je primila 30.000 i posle toga je negde 10 ili 15.000. Bravo. U dva cuga je čovek dodao. Bravo. Firma Vokamont rade ono, bazene, vodovod, kanalizaciju, čovek je ispao fair, mislim svaka čast. Mislim, neću više da pričam. Hvala vam, Zdravkoviću. Lepo je to što... Jedno pitanje za profesora, može pitanje, ako može. Može. Gospodine profesore, operisan sam novembra meseca 2000 i pre ove korone 2019. i do decembra meseca 16. sam ležao u bolnici, pored mene je bio čovek koji je iz reona tamo prema Bugarskoj, Dimitrovgrad, posle toga Knjaževac, još jedan i tako dalje. Ja sam toliko teško prošao posle te operacije treće, a dobio sam kompletno sve simptome korone. Vodili su mi na preglede, na skener, znate vi, analiza krvi na gasove i tako dalje, vadili su me krvi bukvalno iz globova, mislim, znate vi sve to, da vam ne objašnjavam. Sada profesor Nestorović kaže da je moguće da je korona došla u Srbiju i u novembru. Da li mislite, pošto sam se posle toga strahovito čuvao, jesam imao, znači, upalu pluća posle toga, imao sam masku i disao jedva na tom. Sad se postavlja se pitanje, zaista sebi postavljam, u kliničkom centru sam operisan na kolorektalnom. Svaka vam čast, Zdravkoviću, razumeli smo, imao malo vremena. Šta da radim sada? Da li da se testiram? Da li da tražim ona IgG, IgM? Šta da radim? Evo, hvala vam, Zdravkoviću. Možda se testirate, sad biste trebali da imate IgG antitela. Ali pitanje kad ste, da je korona došla novembra meseca u Srbiju, broj obolih bi bio tada daleko veći. Videli ste kad je došla, kad smo ovde u Nišu registrovali prve slučajeve, koliko se brzo to širilo i koliko se povećavao broj obolelih. Da li je došla nešto ranije nego što smo imali prvi slučaj? Moguće je. Možda sa kineskom tom novom godinom? Sasvim je moguće. Lično mislim da sumnjam da je ušla novembra meseca, ali vama preporučujem da se testirate, znači da uradite tu serološku analizu IgM, IgG antitela, da ne biste plaćali. Vaš lekar, na osnovu te vaše kliničke simptomatologije koju ste imali, neka vas uputi i da se to uradi. Hvala profesor na ovom razgovoru. Biće prilike da se ponovo vidimo. Odjavna špica, pa se vraćamo u studiju.